Pozdrav, dobar vam dan. Nisam se davno javljala ovako, malo da popričam sa vama. Znam da će pojedini negodovati, a mnogi vi koji me volite, rado ćete me saslušati. Danas ćemo spremati jedno kuno jelo. Kuna jela na kanalu su veoma zastupljena, pa zato vas molim da ovo pogledate. Verujte mi, ovakav reč je o pilavu. Znači, pilav sa pilećim mesom. Znači, ja, verujte da, ali skoro nisam tako slatko jela pilav kao što je ovaj put. To je toliko dobro. Bilo je potrebno samo 4 komada pačeta mesa da se stavi. Dovoljno je, vi znate šta sve ide u pilavi, da se to skuva i spremi. I to je, grebali smo onu šerpu lagano, koliko je to bilo slatko. Eto, ja vam preporučujem da pogledate ovaj recept, svi vi koji niste ga kuvali, a mnogi jeste, ali za mlade početnike, za vas koji ne znate da kuvate, evo, naučit ćete sve od vaše bake. Samo uključite, posmatrajte, sve vam je prikazano korak po korak i nema greške, znači ne možete uopšte pogrešiti. Ja vas pozivam da pogledamo ovaj film do kraja. Tekst recepta je ispod videa, znači piše tekst recepta, kliknite na to, pojavi vam se link, kliknete i eto vas na sajtu, odnosno na blogu, imate tamo još mnogo lepih recepata da izaberete i da dobijete neku ideju šta spremiti za ručak. To sam samo htjela da vam kažem ukratko, ja vas pozdravim sa kanala, čujemo se u daljem videu, znači u daljem filmu, baka će vam objasniti svi vi koji ne znate. Hvala vam što ćete me pogledati i nadam se napisati i neki komentarić. Ljubim vas. Duše brake. Idemo pogledati film zajedno. Kafu ste skuvali, jeste, jel ima za mene jedan? Bez šećera i može sa malo mlijeka. Pozdrav, kanal Bakine kuhinje. Danas idemo s jednim kuvanim jelom. Ja ovdje imam, evo vidite, 4 samo pačeta piletine, 2 krila i 2 bataka, jednu glavicu crnog luka i 2 paprike seckane. Dodala sam ulja, malo vode i sad to dinstam. Znači, to ću dinstati jedno 30 minuta. Danas ću napraviti pilav sa piletinom. Za sve one koji vole pilav, a ne znaju tačno kako se sprema, evo jednog lepog recepta, zaista je jako sjajan. U ovo ću sad još dodati jednu šargarepicu na kocke da se i ona dista. U ovo sam dodala malo smrznute šargarepe, trenutno nemam sveže, na okolutre. Pa ću i nju malo prodinstati i da omekne zajedno sa mesom i sa lukom i paprikom. Za pilav se obično secka sitno nakon kockice. Međutim, pošto mi je ovo smrznuto, ja ću je ovako trusniti zajedno kako je sečena na krugove. Prošlo je 30 minuta. Sad ćemo staviti malo suvog začina. Malo bibera. I jedno pola lončeta od 50 grama pirinča. Možete staviti normalno više,
možete raseckati jedan krompirić, sitno, kockice, nako, kako već želite. Kako meso sad rasporedite i ostavite, više ga ne pomerate. I sad ćemo to naliti vodu. Da nam pirinač nadođe. Biće mu potrebno nekih 15 minuta i onda je gotovo. Na tihoj vatri da mi ne zagori. Ubacila sam i dva manja krompirića, sitno seckana. I to je to, više nećemo ništa da ubacimo. Ostavit ćemo sad da se to lepo ukrčka. Evo ga naš pilav, gotov je, fantastičan je. Ja se nadam da sam bar deo omladine i mladih ženi se naučila da kuvam, nadam se. Pa vas molim svi koji spadate u tu grupu da mi se javite. Znači, javite se da vidim da li ste nešto savladali. Fantastično je, verujte mi, ovo je fantastično. Eto, za nekih 45 minuta dobijete gotov ručak. Jako, jako dobro. Dragi moji, s ovim je današnji recept završen. Mi se čujemo sutra ponovo na istom mjestu. Predlog za jedan jako, jako lep ručak. Razlika je između pilava bez mesa i sa mesom. Pa ovo je sasvim već druga stvar. Prelepo. Ja uživam u kuvanim jelima. Uživam u svem onom što spremim. Ali ne uživam kad vi nećete da napravite i samo pogledate, odete, pa čak nećete ni komentar da mi ostavite. To je za mene zaista jako, jako pogubno. Zašto se mučim i zašto sve to pravim, ako vi nećete da spremite. Kad neko kaže, bako, spremio sam, probao sam, jako je dobro, to je za mene uspeh. Znači, to je za mene uspeh. Pa eto, predlažem jedan lep ručak, napravite i uživajte. Čujemo se sutra. Ljubav sa Šabajka. Bog bio sa vama, deco moje drago.